Da vidimo. Isuse Bože, gledaj ti to. A nisam 3 mjeseca trenirao. Ja ne To je vidim. Božja volja. Idemo leđe. A tebe vidi prečasni da ti skidaš presrku, da ne znam šta ti reći. Bravo, to. Leđa napiš. To prijatelj, nema svaka čast. To je to A definicija. dupli, znaš ovaj dupli biceps napravno ovako, aj? Vidiš, njemu. Gdje dupli biceps? To. Biceps, leđa. To. Na prsa. I stomak napisan. Vidi sad ovo, gledaj. Majko sve. Pločica ima. Gledaj ti ovo. A ne, a počeo pije pivo. Ali to je Božja volja. Bravo. I sad ovako. Ali ja to ne želim da pokažem. I sad A ovo ne, to je- odmari, vidi. to super izgleda. Ovo sad gledaj. Ja to ne želim da... A vidi ovo. Nemoj to nikom pokazivati. Vidi ovo.